seks ovde, znaš šta je to, je da možete praviti budalo. Pa ja sam ga imala rada da nisam imala tako. Ja Filipa najbolje poznajem. Udaranje! Ja Filipa... Pa, u šestu, pa ne, to je i naše. Da mi neko drži tu moralna predavanja dva meseca da sere po ovo, moj makar usto priznao da se zaljubio. Čekaj. Pomerili sinoć, ali mislim da nije bilo seksa, iskreno. Bravo, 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 Marija. Hvala što si realna. Ja... Zato što meni ovo, pogotovo, drago mi što pušten taj zvuk, zato što su ljudi jedan čekali da čuju taj zvuk, da vide nešto. I to je stvarno smešno, mislim. Ja ne mogu da pitam, pitali su se prosto mnote. Ali, mislim, meni je to malo smešno, evo, ja sam se on iznenadila, evo, ona najbolje zna, evo, njegova devojka je rekla... Ne mi sviđa Filip, ne ulazim u to, govorim za ovo, meni je ovo bitno. Ako njegova devojka kaže da ona smatra da to nije tako... Ova devojka prevelika s najboljim drugom, on se nju vratio se da bi tebe zaštitio. Miki, to ima i to nije...